Ovo gde se mi sada nalazimo, kako se zove? Ovo je nastavni centar. Nastavni centar. Sala za praktične prezentacije. Ovo je jedan model potkrovlja. Dobro, kako sada mi treba da sredimo potkrovlje da bi nam život u njemu bio lepši i prijatniji? Vrlo lako, obratite se k Naufu i dobijete kompletan sistem za izolaciju. Da, obično je u potkrovlju leti previše toplo, je tako, treba da rešimo taj Zimi problem. hladno, znači treba odraditi kvalitetnu izolaciju. Sad ovde ja vidim, Možemo da radimo sa kamenom i staklenom vunom. ovo je, Ovo je staklena vuna, a sad ćemo ubaciti kamenu u ovaj deo. evo na ovom primjeru si pokazao jednu kamenu i staklenu vunu, pa samo da kažemo razliku između ove dve vune. Razlika, ovo je kamena, ovo je staklena. Dobro. Razlika je u tome što je kamena malo skuplja, ima neuporedivo veću gustinu i što se leta tiče, mnogo će se sporije zagrejati prostorije. Da. Ako je izolovano sa kamenom vunom. To znači da ćemo i uštediti energiju, odnosno nećemo ni koristiti možda klima uređaje i ostala sredstva. Mnogo manje ćemo koristiti. Nakon postavljanja vune, postavljamo profile. Znači, nivelišemo podkonstrukciju. To možemo da radimo ili sa ovim distancerima, ili sa sidrenim držačima, koje šafimo bočno. Stavljamo profile, preko svega ovoga ide još 5 cm, A zašto da to bi stavimo? neutralisali hladne mostove koje prave grede. Koji se pojave ovde negde između ili od same grede koje se dobijaju. Dobro, sad onda imamo i ovo plavo, kako se zove? To plavo, za dečake, to je folija, parna brana. Šta sad to znači? Ona se stavlja da bi sprečila prodor pari. Znači, obavezno je stavljamo i preporuka između profila i ploče da se stavi. Folija, gde god se nastavlja, treba da se spoji sa trakom. Znači, evo ovde je preklopljeno 10 cm. Svuda treba da bude preklop. I onda kada se sve to dobro zaštiti, ide ploča. Onda stavljamo ploče. A Nebojša, jel u potkrovlju koristimo bilo koju ploču ili vidim ovde su neke pink boje ploče? Možemo bilo koju da koristimo, ali preporuka ovu roze ploču koristimo. Ona je požarno otporna. Napravljena je baš za zaštitu od požara i preporuka je se stavlja u potkrovlje. Jel sve jedno koji profil stavljamo ili tu ima neka caka? Ove parapetne zidove možemo da radimo i sa zidnim onim CV i UV profilima, a možemo i sa plafonskim, kao što je ovde određeno, sa CD profilima. Dok kosine radimo uvek sa plafonskim profilima. Da mi se ovo čini, ide brzo, ide lako, tako da potkrovlje, na primjer 100 kvadrata, koliko bi mi vremena trebalo? 100 kvadrata, otprilike 2-3 dana. Za 2-3 dana možemo da se uselimo. Što se tiče ovoga, mnogo je brže od nekih starijih sistema koji su se radili u potkrovlju. Znači, Nebojša, još jednom da kažemo, leti nam je prijatno, nije nam toplo, Tako je. zimi takođe uživamo. I toplo nam je. Da, štedimo energiju, što danas uopšte nije zanemarljivo. Hvala ti, ćao! Hvala i tebi.